11 minuta dokumentarca je sve za Kiku. Sramota jebote, sramota. Deci, jer koliko on god rekao da nema uticaj na decu, ima, jer samim tim što on sad to izgovorio u videu, umesto da on kritikovao samo moj kontent, a ne mene kao devojku, mene kao osobu, znači kao youtubera, ja bi bila okej. Sada on vrši taj uticaj na decu i sada meni njegovi fanovi šalju poruke, ti si ovo i šta ti sve treba raditi, dobijam pretnje, mislim to su deca, znam da nije ništa strašno, ali u svakom slučaju mislim da je to jako loše što radi. Na prvoj su gostovali kada su je bukvalno namestili. On je ušao u televiziju, u backstage-u i je rekao šta, još se nisi ubila. A po izlasku, posle emisije, mu je To nije istina, ovo moram da demantujem i kažem da ovo nije istina. Jebika, to moram da kažem jer ovo je netačno, razumeš? Ovo je vratno Kika rekla njoj ili je ona u svoj tugi. Ja ne krivim njenu majku, niti mogu da je krivim kako zove što je ovo rekla. Možda je u svojoj tugi to ona izjavila, možda je drugačije čula, možda je Kika, ali ovo ja vam potpisujem, ja vam se kunem se, sada, u sve što imam, da ovo nije istina. Samo da znate. Išla jedna od službenica i rekla poslaću ti ovo na mail. Rešio si je. Ovo je samo delić javnog zlostavljanja i maltretiranja od strane bake Praseta, koji su Kikini fanovi objavili posle njene smrti. Kiko, počeo je u miru, znači, pogledaj, iskreno saučešće porodici, pa treba vam jebati majku, bre! Kako da dokažem da nije istina, se vrati kroz vreme, ne razumem? Ali ovo, počivaj u miru, iskreno saučešće, iskoristiš, brate, unesrećenu porodicu za svoju korist na nacionalnoj televiziji.